I pozdrav ljudi moje, The Big Boy, ono što sad snimamo je Suicide Guy Sleeping Deeply, treću jednu i posljednju ekstra misiju ili ti level u ovoj igri. Idemo nešto, verovatno Christmas, neki Božić možda ili Nova godina, tako nešto, vidimo novogodišnju jelku. E sad, u Americi je Christmas bukvalno dan, to je 5 dana uoči Nove godine. Što ne bi pojao sve. Pojedem i njih. Verujem da mi misle da pojedem sve. Sada što ne mogu kući da pojedem. Ne može da suđe. Pojzom u nos. Znači, s Neškom Beliću moram da jedem nos. Okej, ajde da vidimo ovdje šta ima. Jao, provalite, vidi se stomak... Stomak povećava. Da, definitivno trebam da jedem što više. Kako bi eksplodirao na kraju. Tek sad provaljujem stomak. I čuje se kao, kako mi vari stomak. Okej. Ništa, izvukli se. Ali ne znam koliko trebam da jedem. Vidite mi već kolika mi je stomačina. Ne mogu da prođem. Osnovno je da trebam sve da jedem. Ne može se proći. Kuzno, možda trebam preko leda. Poslije isto dodem. Evo ih i dve kruške. Christmas Village. Pomislim da sam dobio achievement, a zapravo to neka najava. Gde si baba, pojao sam ti tortu. Mislim da može i ovaj znak da se pojede. Daj mi krast, to je taj tušanga repicu. Čekaj. Definitivno ostalo možda još... Još par stvari, jer realno... Ne znam šta još mogu. Sve sam živo pojao odavde. Nema gde više, čekaj, ovdje ima. To je bila jabuka sakrivena. A
Ajmo još jednom ovako da prođemo. Evo, nismo ovu pojeli. Evo, nismo ulazili ovde. Vozdra! Evo ga, eksplodirao sam. Ovo je bila kratka, brate, i to je baš bila kratka. Da, definitivno ovo je baš bilo puno kratka. Okej, kako god. To bi bilo to od mene, ovo je bilo bukvalno, kao što sam rekao, kratka. Kratki video, kratki level. Ali nema veze. Uglavnom, to je bilo to od mene, hvala vam na pažnji i mi se vidimo u narednom videu. U nekoj drugoj igri. Pozdrav, ćao!